I molim samo za odgovor na ona dva pitanja. Jedno je vezano za nadiranje Šiptara u Kuršumliju i drugo, šta ćete sa ovim Srbima sa Kosova i Metohije koji već u junskom roku traže da budu vojnici u vojsci Srbije, a još uvek nemaju. Dozvolite mi da na kratko se osvrnem na primedbe koje su izneli poslanici iz opozicije u prethodnih nekoliko dana, a koji se prevashodno odnose na nedovoljno poznavanje problematike, na proizvoljnim i paušalnim tvrdnjama i pogrešnim zaključcima. U tom smislu želim da istaknem i da ukažem na jednu poluistinu i jedan maliciozni zaključak koji se odnosio na tvrdnju da mladi sa Kosova i Metohije se stimulišu da idu, odnosno da participiraju u vojci takozvane Republike Kosovo i da su onemogućeni da učestvuju u našim vojnim školama. Da je bilo dobronamerne kritike, onda bi narodni poslanik koji je takvu konstataciju iznala trebala da kaže da je Ministarstvo pravde brzo identifikovalo ovakav problem i da je integracija negde nastala krajem oktobra, početkom novembra, a da je već u aprilu mesecu Ministarstvo pravde donelo zaključak i obavezno uputstvo da sva fizička i pravna lica sa Kosova i Metohije na njihov zahtev mogu da zatraže od svih sudova, apostrofiram od svih sudova u Centralnoj Republici Srbiji, uverenje da se protiv njih ne vodi krivični postupak i da nisu osuđivani, pa samim tim to ne može biti razlog za neučešće u našim vojnim školama i u vojsci uopšte. Hvala. Hvala kolega Veljković. Vjerica Radeta se javila za repliku, iako vas nije kolega direktno pomenuo. Izvolite. Kolega Marinkoviću, kolega je govorio da nije tačno ono što sam jedina ja u ovoj sali pominjala. A to je... Dobro, dobro, izvolite. Evo, hvala. Dakle, kolega kaže da nije tačno da naši mladi ljudi, Srbi sa Kosova i Metohije, ne mogu da budu vojnici u vojsci Srbije. To je, nažalost, tačno. I to su potvrdili svi ljudi koji ovde koji sede sa ministrom. I ministar sam je rekao da će da vidi koliko ima takvih i ako postoji samo jedan, da će ministarstvo učiniti sve da mu to bude omogućeno. I ja sad kažem, u petak sam rekla šta je i danas ponovila. Dakle, postoji ta administrativna prepreka. Jer da bi neko bio vojnik u vojsci Srbije, mora da ima između ostalog uverenje o nekažnjavanju. Naši ljudi koji žive na Kosovu i Metohiji ovde u centralnom delu Srbije ne mogu da dobiju to uverenje, jer im je prebivalište na Kosovu i Metohiji. Tamo, ako traže to uverenje, moraju ga tražiti od šiptarskih organa, koji naravno neće i naravno ministarstvo neće i ne može prihvatiti nekakav papir od neke tamo nekog kvazi organa te samoproglašene države. I postoji zahtev Ministarstvu pravde da se nađe rešenje za taj problem i ukoliko to nisu u stanju, evo da kažemo Ministarstvu pravde, ministri Neli Kuburović, kako to može da se reši. Dakle, to je, ponavljam, jedna administrativna prepreka gde bi trebalo da apelacioni sud izda svakom Srbinu sa Kosova i Metohije takvu potvrdu ako se ne vodi na teritoriji Srbije, centralne Srbije, protiv njega neki postupak, a ako ga vode šiptarski organi, pa to mu je samo preporuka više da bude vojnik vojske Srbije. Hvala. Evo, rešenje imamo, samo ministre prihvatite. Hvala koleginice Radeta. Ministar Aleksandar Vulin, izvolite ministre. Evo, samo da se razjasnimo, dakle, može se služiti, bez obzira što ste rođeni na prostoru Kosova i Metohije, dobit ćete uverenje bilo u Trećem osnovnom sudu u Beogradu, bilo u sudu u Raškoj. Evo ovde imam ispred sebe, recimo, uverenje izdato 16. marta 2018. godine, koje se izdaje radi dobrovoljnog služenja vojnog roka.
Ministarstvo pravde je od teritorijalnih organa prikupilo kopiju uverenja koje kandidati koji imaju prebivalište na teritoriji Kosova i Metohije izdaju, dakle, sad vam čitam zvanično, Treći osnovni sud u Beogradu i Osnovni sud u Raškoj, a po nalogu Ministarstva pravde broj 7:00:00:69/218:01:52 od 28. marta 2018. godine na osnovu usmenog saznanja odgovornih lica i centra u Kraljevu. Dakle, možete doći da pogledate, imamo sva uverenja, mogu deca da se, ukoliko hoće da se prijave, da im je zgodnije u Raškoj ili u Beogradu. Hvala. Hvala ministre. Vjerica Radeta, izvolite. Drago nam je, ako je to tako kako kažete ministre, ali mi smo imali informaciju da još uvek postoje neki mladići koji ne mogu da dobiju te odgovarajuće potvrde. Prema našim informacijama imate dvojicu koji hoće da, koji su sad vezani za junski rok. Ne znam da li je njihov problem rešen. Dakle, ako ste dobili takav stav ministarstva, to je dobro i dobro je da ste reagovali i uvek je dobro kada reagujete, kada vam mi skrenemo pažnju na to, jer mi zaista, mi srpski radikali, pogotovo kad su u pitanju ovako bitne stvari za opstanak države, šta, kao što je vojska, kao što su vojni zakoni, mi smo tu apsolutno spremni da pomognemo vladi i da skrenemo pažnju na problem i da ukažemo na način kako problem može da se reši. Moglo je i ovako kako sam vam ja malo pre predložila, može i tako kako, kao što je ministarstvo naložilo, moglo je i samo u Raškoj, moglo je samo i u Trećem sudu. Potpuno je nevažno, važno je da više, znači da, građani Srbi sa Kosova i Metohije od ovog momenta imaju garanciju ministra vojnog da svako ko želi da, bude vojnik u vojsci Srbije, da to može da završi i da sport potvrda koja je do sad bila sporna može da se dobije u Raškoj ili u Trećem sudu u Beogradu. Dobro je, ponavljam, da je to tako i verujem da će to Srbi na Kosovu i Metohiji primiti sa zadovoljstvom. I molim vas i za ovo vezano za, za Kuršumliju, to ću kad budemo još, ako dođemo i do sledećeg amandmana, morate i taj problem da rešite kao što ste ovaj. Hvala.